Zbog povećanog broja testiranja i pozitivnih na koronavirus u Srbiji, tako i u našem gradu, u COVID ambulanti u Novom naselju prošloj nedelji broj dnevnih pregleda prešao je 200 i krajem nedelje dostigao je 240, dok je broj testiranih od 130 do 140 dnevno. Pa za sada da vam kažem, kliničke slike prolaze kao, da vam kažem, sezonski grip, grebanje u grlu, kašalj, malaksalost, bolovi u glavi, u mišićima, u zglobovima. Imamo još, po neki pacijent nam se javi i sa upalom pluća, a to su još uvek sporadični slučajevi. Težih slučajeva nismo za sada imali. Bilo je kolapsa, bilo je padanje u nesvest, ali mi smo to sve rešavali u našoj ambulanti, tako da tek po nekog pacijenta smo slali dole u COVID deo u opštu bolnicu na konsultaciju, ali ja mislim da za sad ima oko 10 njih koji su hospitalizovani. Dr. Jovanović napominje kako bi se izbjegli nesporazumi, sugrađani ipak koji imaju simptome preklade ili simptome slične gripu sa dijarejom ili povraćanjem, zbog epidemiološke situacije moraju doći na pregled isključivo u COVID ambulantu. S obzirom na to da je i sezona alergije na ambroziju u jeku, dr. Jovanović kaže da se simptomi ipak mogu razlikovati od simptoma koronavirusa. Pacijenti koji su alergični na ambroziju, oni i sami znaju da u ovom periodu već kreću simptomi alergije, to jeste curenje iz nosa, svrab. Velika je razlika između samo COVID-a i alergije na ambroziju, zato što evidentan je svrab u očima, curenje iz nosa, svrab u ždrelu i pacijenti to prosto prepoznaju i nije praćeno visokom temperaturom i malaksalošću. Postepeno se povećava i broj vakcinisanih na punktu u Domu zdravlja. Od početka prošle nedelje počela je vakcinacija treće doze. Tu se broj povećava, kao što ste i sami rekli, treća doza je krenula od utorka. Interesovanje naših sugrađana iz dana u dana je sve veće. Juče smo imali preko 130 samo u jednoj smeni. Tako da se i mislim da je trećom dozom juče vakcinisano 80 naših pacijenata, danas je već taj broj stigao do 100, interesovanje je veliko i tu moramo pojačati po lekara, tu nam je jedan lekar u prvoj, jedan u drugoj smeni, vidim da je tu veliko opterećenje, juče smo postali ispomoć. Ja sad kad sam krenuo u COVID ambulantu, prošao pored vakcinalnog punkta i vidim da su već gužve, da se stvaraju, tako da ćemo i tu povećati. Ljudi nam se javljaju, u stvari trebalo bi da dođu po pozivu. Bitno je za naše sugrađane, verovatno su već informisani, da od druge doze treba da prođe 180 dana, to jest 6 meseci, i da se jave za tu treću dozu. Preporuka je kineska vakcina, ako je vakcinisan i revakcinisan, može da primi treću dozu kinesku vakcinu, odnosno Sinopharm ili Pfizer, i Pfizer takođe. Ko se vakcinisao ruskom vakcinom, on prima treću dozu ruske vakcine. Radno vreme COVID ambulante je radnim danima od 7 do 20 časova, dok je vikendom od 8 do 18 časova. U skladu sa epidemiološkom situacijom biće korigovano radno vreme i organizacija posla, o čemu će sugrađani biti blagovremeno obavešteni.